čas je samo trenutno, urni me do lice i nabaci mi osjećaj krivice. Neka pomoć tebe mi je pravo, da me digne i da me spusti. Nikome do sada nije uspao, da me veže i da me pusti. Neko ko se definitivno potrudio da noć 4. jula u Lazarevcu učini tekako burnom i zanimljivom jeste Nemanja Stefanović, koji ispred Lazarevačke opštine snima svoj novi spot. Ćao Nemanja, dobrodošao u Lazarevac po, ja mislim, drugi put i dobrodošao u program televizije Gen. Hvala, bolje vas našao. Pa upravo si, odlučili smo da za moju novu pesmu, za novi singl, uradim spot, a vjerojatno ti interesuje baš Lazarevac. Pa bio sam kod mog prijatelja Gorana Šljivića koji je zadužen, koji je kriv za taj spot, zadužen za sve. Bio sam kod njega u studiju i ovako sam pogledao na zid i bila je slika gde on sa suprugom šeta, to je bila upravo ulica, a sin ih je slikao. I mi se baš onako zanimljivo učinila ova ulica i onda smo odlučili da to baš bude ova ulica u Lazarevcu, eto, to je to. Reci mi kako se zove pesma. Pa iskreno ti kažem, ne znam još jer nisam odredio. Ima nekih par varijanti, ali vidjet ćemo, odlučit ćemo se za naslov pesme, jer ona tek će izaći u septembru. Ja sam mislio da je posredi neki letnji singl, pošto sad svi to rade. Ne, vidiš, kiša će biti u prvom planu, pa ćemo to izbaciti, pošto je pesma takvog karaktera, pa ćemo to izbaciti, izbacit ću je u septembru tamo negde. Nemanja, tvoj album objavio je City Records, a njega se izdvojio hit Nikad ne plačem. Nikad ne plačem, Princ u tvojoj bajci i... Pa iskreno, zadovoljan sam dosta. S obzirom sam sam ulagao u sve to, nisam imao nikakav ni sponsor, niti bilo čiju pomoć. Sve sam to onako sam uradio i čini mi se da je to onako kvalitetno, koliko god je moglo da bude. Što se tiče izgleda CD-a i samih pesama, i tekstova, i muzike, aranžmana, i mikse i svega. Stvarno sam se baš potrudio. Tako da sam baš zadovoljan što, pogotovo sad, tek Princ u tvojoj bajci sve više se traži i na radima i na nastupima. I balada Daleki grad za koju sam radio spot i ona se izdvaja onako baš lepo. Misliš li da si izvukao deblji kraj možda iz čitave priče reality show Farma? Sad kad pogledamo, evo ti možeš sam da kažeš, a i gledalci, da je to sve izašlo onako na dobro. Znaš, totalno se preokrenulo na pozitivno iz one totalne negative. Sad mi reci, jel ste se ti Milena odrekli Granda ili Grand vas? Kako je to? I u tom slučaju koji bi bio savjet za Milana Stankovića? Da. Pa ne znam, pričali smo Milan Stanković, ti odgovorim prvo na ovo prvo pitanje. Znaš kako, izgledalo je u tim trenucima se Grand odriče nas, ali hvala, učinili su nam uslugu. Kratko i jasno. Što tiče Milana Stankovića, ne znam ja šta se baš tu sve konkretno. Otprilike znam, bio sam kod njega pre par meseci, pričali smo o tome, pa ne znam šta, verovatno on zna, mislim, pretpostavljam da zna, bilo bi dobro da zna šta je za njega najbolje, ali mislim da to trebalo se reši na mnogo bolji način i mislim da je on trebao negde da povuče ručnu, ali, kažem, pretpostavljam da on zna šta je najbolje za njega. Želim mu sreću u svakom slučaju, dobro da... Si čuo njegov single Period? Jesam, dobra pesma, koja je jako kvalitetna pesma. Šta je sa tvojim emotivnim životom, šta je sa Milanom? Jeste u vezi, niste u vezi? Nismo u vezi, Milan i ja smo super, u super odnosima, vidimo se, pijemo kafu, družimo se, ona dođe na moj nastup, ja na nje, totalno opušten. Nemam devojku trenutno, ne, nije mi potrebno sad. Je li moguće... Pogledaš kolika je ekipa. Dobro, je li to neka vrsta filtera, kažu kad ti ne ide u ljubavi, moraš naći neki drugi filter? Pa verovatno jeste, znaš, sad, znaš kako, kod mene u principu kad sam zadovoljan sa ljubavne strane, onda mi sve ide, znaš. A ovako, čudan jako period u mom životu i eto, posveti se poslu, mora se gura dalje, mora se živi. Nastupim? Da kucam, nema drva ovde, ali posle ću da čuknem u ovu šta god da je. Da, radim punom parom, iskreno ti kažem, radim u Beogradu, Blay Watch, radim River, radim u Srbiji, u inostranstvu, nastupam isključivo sa mojim bendom, znači sklopio sam bend, tu i pevačice, tako da baš onako kompletna ekipa, jedna baš dobro onako zvuči i svi su zadovoljni, prvenstveno ja, to mi je najbitnije. Možemo mi da čujemo deo tvoje nove pesme?
Nećemo staviti na YouTube, obećao. Pa nije problem, u principu čućete posle kad se bude snimala, ako budete Ne, pošao. fora je da ti otpevaš. Evo recimo. Pao sam, ali ustaću, vrišta odih, ali ćutaću. Dovoljno. Nemoj ćutati još, samo za kraj mi reci koja je boja ponedeljak sada, posle 2 godine. Šta, izvini, niste čuo? Koja je boja ponedeljak sada, posle 2 godine? Koje boje ponedeljak? Neka bude šareni. Dugo posle tebe s duše prašinu ne skidam.